Otvorena je peta međunarodna stručna konferencija Biznis na štiklama, namenjena promociji i unapređenju ženskog preduzetništva. Konferencija obuhvata brojna stručna predavanja i panele, a ove godine posebna pažnja biće posvećena temama kao što su izvori finansiranja, promocija i pozicioniranje na tržištu, kao i načini kako da se prevaziđe kriza uzrokovana pandemijom COVID-19. Teme neizostavno marketing je nešto što je potrebno da posao bude na zavidnom nivou. Zatim izvori finansiranja je isto bitno za preduzetnike i tema koja je opet neizostavna, to je COVID-19 2020. i 2021. kako su se preduzetnice snašle u ovim vremenima i kako su poslovale do današnjeg dana. Pokrajinski sekretarijat za privredu i turizam takođe ima konkretne planove za žene preduzetnice. Mi smo raspisali konkurse za pomoć privrednim društvima u oblasti privrede i turizma, dakle u vrednosti od 300 miliona. Posebna ideja jeste da raspišemo uskoro konkurs za podršku ženskom preduzetništvu i da raspišemo još jedan konkurs za podršku starim i tradicionalnim zanatima gde se po istraživanju uglavnom pojavljuju žene. Ono što jeste naša tendencija jeste da propagiramo ženski biznis sa ciljem da što veći broj žena budu vlasnice, pogotovo turističkih kapaciteta, poljoprivrednog zemljišta i privrednih društva. Ministarka privrede Anđelka Atanasković naglasila je da su žene u fokusu podrške koju pruža ministarstvo kojim rukovodi. Kada sam ministar privrede, baš propagiram taj program i namerno smo otvorili praktično 100 miliona dinara da pokrenemo žene da krenu u svoj biznis i danas ću o tome pričati isto na ovom otvaranju, da im kažem kakve sve programe imamo i da damo podsticaj svim ženama i mladima da krenu u svoje poslove i biznise i jednostavno da nikada ne stanu i nikada ne odustanu. Kako je rečeno, samo zajedničkim radom mogu se prevazići prepreke koje se nalaze na putu do uspeha.